Видите сви ово, немајте одмах са хемијском, без обзира на овој ваше бројеве идентификација и све ово што тражи од вас, попунјавате, попуните оловком, графитном. Воду имате, ако неко попије своју воду, одмах је вода поред и можете далје да... Желим вам велики успех, много веќи него што је ова предходна два дана, иако је, ако је тако, стварно сте најбоља школа. Ja, znači ovo je.